gospodo, da počnemo. Otvaram treću sednicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Konstatujem da sednici prisustvuje 13 narodnih poslanika. Imamo kvorum za rad i odlučivanje. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za ovu sednicu predložio sam sledeći dnevni red. 1. Donošenje odluke o organizovanju javnog slušanja na temu poljoprivredna politika, povlaka, pravedna raspodela sredstava podsticaja u planiranju narednog agrarnog budžeta. Da li ima nekih predloga za dopunu dnevnog reda? Nismo dobili 26 sata ranije. Prema tome, molim da se izjasnite o dnevnom redu. Saopštavam da smo usvojili dnevni red. Pre nego što pređemo na tu prvu tačku jedinu, treba da usvojimo zapisnik sa prve i druge sednice. Ili glasamo posebno za svaku? Molim da se izjasnimo zapisniku sa prve sednice. Jedan poslanik nije glasao. Od ukupno 13 narodnih poslanika. Hoćete da sačeka malo da se konektujete? Samo trenutak pošto da koleginice uđe u sistem. Može. Molim da se izjasnimo zapisniku sa druge sednice, izvolite. Za 9, uzdržano 3, nije glasalo 2, od ukupno prisutnih 14 narodnih poslanika, saopštavam da smo usvojili zapisnik sa druge sednice. Sada prelazimo na prvu tačku dnevnog reda i dužan sam da obrazložim, s obzirom da smo dobili inicijativu od predsednika Narodne skupštine, od više poljoprivrednika koji su tražili da održimo javno slušanje. Stoga sam predložio ovakav dnevni red i u principu treba samo da usvojimo da će javno slušanje biti, jer to je uslov da bi vi mogli da dostavite spiskove potencijalnih učesnika, odnosno se učesnici prijave, koje ćemo pozvati na dan kada zakažemo tu sednicu. Sada samo donosimo odluku da će javnog slušanja biti sa ovom temom i ono će se održati otprilike od 25. juna do 14. jula. Bilo bi lepo da možemo to da uradimo na video dan, ali s obzirom da država verovatno planira neke aktivnosti, mi ćemo zakazati tu sednicu na određeni datum, ali je prethodno potrebno vi koji ste ranije učestvovali u javnom slušanju, da sve oni koji žele da učestvuju u tome, koji predstavljaju udruženja, organizacije koje se bave poljoprivredom, institute i tako dalje, ko želi da se prijavi, da učestvuje na tom javnom slušanju, da im svima omogućimo i ponovo podbačim da neće biti nikakve selekcije, kao Branko sad je otišao u penziju, kao što nije bilo ni prethodni put. Dakle, apsolutno oni koji se prijave biće pozvani na taj dan kada zakažemo. Sada samo donosim odluku da tog javnog slušanja bude u skladu sa poslovnikom člana 83. kako je preciziran. E sada, da li se neko javlja za reč? Javio se Slobodan Ilić. Izvolite. Zahvaljujem. Ja sam se istino javio slobodno dnevno reda, jer ste mi niste dali reč o tome. Reći ću o čemu se radi. Ja sam se javio. Da. Slušajte. Da bi se čuli. Nećemo urediti se. E, hvala. Dakle, javio sam se, pošto je urgentna stvar u pitanju, od sinoće stvar nisam mogao da predam u roku od 24 časa,
Javio sam se za dopunu dnevnog reda da tražim podršku ovog odbora za poljoprivredu prema jednom zahtevu prema Ministarstvu poljoprivrede. Ja bih vas molio, mi dozvolite par minuta samo da obrazložim, pa ne znam da li će to formalno moći biti usvojeno danas. Ako ne može, ja ću to predati u toku današnjeg dana i pismeno za ovaj odbor, pa možemo usvojiti na sledećoj sednici, jer ne znam kada će biti sledeća sednica, možda i ne bude do jeseni, a ne bih čekao, ova stvar je izuzetno urgentna. Tako da bih vas molio, pustite par minuta da kažem šta sam hteo, pa onda vi, pa ćemo nastaviti dalje kako vi planirate, kako ste već planirali. Dakle, radi se o tome da se u Krnješevcima, to je mesto na nekih 20 km od Beograda, koje se nalazi u opštini Stara Pazova. To je selo od 800 stanovnika i jedno od retkih sela u Sremu koje se intenzivno bavi stočarstvom. A mi smo se ovde već složili par puta da je stočarstvo izuzetno ugroženo u Srbiji i da bi trebali zajedno kao odbor, eto, u sve neke političke razlike, da se potrudimo da pokušamo da pomognemo tim ljudima i celoj poljoprivredi. I moja će diskusija biti baš u tom smeru, da probamo kao odbor da nađemo sada jedan zajednički jezik i da uputimo inicijativu u Ministarstvu poljoprivrede, jer ovo je stvarno urgentno, ne može da čeka mesec, dva dana, se dešavaju stvari od pre neki dan. Dakle, u Krnješevcima se nalaze, ljudi sad vratno ne znaju ovde, ali upoznaću vas kratko, samo to je selo koje ima oko 800 stanovnika i tamo se već oko 300 godina nalaze pašnjaci, po čemu su čuveni Krnješevci, dakle, oko celog sela. I tamo ljudi već 2,5-3 veka vode svoje krave na ispašu. Takođe, ti pašnjaci su stanište bezbroj ptica, od kojih su neke strogo zaštićene vrste, i to tako funkcioniše već 3 veka, od Marije Terezije još ranije, pa sve preko svih ovih godina i godina. Ti pašnjaci su nastali nekada tako što su se stanovnici Krnješevac odrekli svoje imovine u korist sela i dali deo svojih imanja da bi ti pašnjaci nastali. Krnješevci danas imaju oko 400 krava koje tamo idu na ispašu, imali su 1990. oko 1400 sa istim brojem stanovnika, tako da se i tu vidi jedan drastičan pad broja grla, iako se oni intenzivno time bave. Tako da je svakako stočarstvo jedna od ključnih tema koje mi ovdje treba zajednički se bavimo. I ono što se desilo, nažalost, to niko nikada do sada nije pomislio, evo, do pre par meseci, mi smo tek tog saznali bukvalno pre dan, dva, sinoć sam bio tamo na licu mesta. Krajem prošle godine je Ministarstvo poljoprivrede, odnosno direktor uprave za poljoprivredno zemljište, potpisao ugovor sa privatnom kompanijom iz Novog Beograda i ustupio 31 hektar pašnjaka na 30 godina da se izgradi solarna elektrana. Dakle, na tim pašnjicima niko nikada te poljoprivrednike, seljake nije obavestio da će se to raditi. Opština Stara Pazova i Ministarstvo poljoprivrede su njima iza leđa praktično potpisali ovaj ugovor. Evo ga, ugovor je ovde, može se vidjeti na sajtu Ministarstva poljoprivrede. Dakle, direktor uprave za poljoprivredu Branko Lakić i privatna kompanija iz Novog Beograda su potpisali da li na 30 godina da se pašnjaci radi i da se tu radi solarna elektrana. E, šta je tu problem? Problem je što kada se ta solarna elektrana izgradi, sve ove krave koje sad postoje, svi 400, će morati biti ubijene. Dakle, te krave će ići na klanje i potpuno se gasi stočarstvo u Krnješevcima. Takođe, ne mogu da procenim, nisam stručnjak za ptice, pitanje koliko će tih ugroženih vrsta i koliko će hiljada, hiljada i desetina hiljada ptica morati odatle da se iseli, koje tu dolaze vekovima. Evo, ja sam, čisto da bi se videlo, ono, to ovako izgleda, to su krnješevački pašnjaci. Ja, to su slike od sinoć, bukvalno. Evo, to su ti pašnjaci. Dakle, oni, evo, ovo se sad vidi ovde. Dakle, investitor je već krenuo sa radovima pre 2-3 dana i postavio ogromnu ogradu, koja sada čak skroz zatvara atarske puteve, tako da poljoprivrednici neće moći uopšte da dođu do svojih njiva da ih obrađuju. Nažalost, evo, to su ti pašnjaci, ovde se vide, ovo su Krnješevci i ovo su ti pašnjaci oko sela. Dakle, oni su po tome čuveni. Ti pašnjaci su bili zaštićeni zakonom koji je do skora bio, evo, to je fotografija od sinoć, evo, kraj, baš i da se ispaša, to je veče. To je negde oko 7 sati, 8 uveče sinoć. Dakle, ti pašnjaci su bili zaštićeni zakonom i to poljoprivredno zemljište nije moglo da se koristi do pre, ni to nismo znali, par mjeseci, ni za jednu drugu namenu. Sada je neko odlučio da tu pravi solarnu elektranu, bukvalno na obodu sela, ljudima čelobašte, što bi rekli mi u Sremu. Ja vas, evo, ovako molim sve vas da mi ovde sad uputimo jednu inicijativu Ministarstvu poljoprivrede ili zahtev ili kako se već zove, bez obzira na neke političke razlike, i da probamo da spasimo stočarstvo u Krnješevcima, da probamo spasimo 400 krava od klanja, krava muzara, dakle to nisu goveda, to su krave muzare, da probamo spasimo tih
bezbroj ptica i da sprečimo izgradnju ove solarne elektrane. Ja, dakle, nemam ništa protiv solarne elektrane. U Krnjušecima okolo, inače, zemlja nije nekog naročitog kvaliteta. Stara Pazova ima najbolju zemlju u Srbiji, ali sami Krnjušeci nemaju. Postoje bezbrojne parcele gde ta solarna elektrana može se izgradi i da bi rado neki seljaci i poljoprivrednici dali svoje zemljište u zakup i čoveku da gradi tu solarnu elektranu. Stvarno je ovo jedan, da kažem, ne znam kako da upotrebim reč, kakav je ovo zločin prema prirodi i prema stoci i prema tim pticama. Ja vas molim, evo, ako to ne možemo danas, da to na nekoj drugoj sednici ili da je uputni zvanični predlog i stvarno da se složimo oko toga, da probamo sa Ministarstvom poljoprivrede, ovo je prethodni, pretpostavljam, ovo je u vreme prethodnog mandata, prethodnog ministra, nadam se da će novi ministar imati sluha i da probamo ovo da sprečimo dok nije otišla investicija daleko. Sad se tek polako postavlja ograda, naravno on prvo građuje da bi mogo da spreči kretanje vozila, traktora, kombajna. Mi dovodimo tih 800 seljaka u ozbiljan problem i gasimo potpuno stočarstvo opštine Stara Pazova u Krnjušecima gde se ljudi bave stokom već 300 godina. Eto, toliko sam teo da kažem. Izvinjavam se što nisam podneo predlog, nisam stigao, ovaj sinoć sam bio tamo. Poteću i pismeno ako treba i molim vas da se složimo oko ovoga, evo da uradimo jednu stvar zajednički ako je to moguće. Hvala. Evo vidite, ja sam mislio da smo svi dobili poslovnik kada smo ušli prvi dan u ovoj skupštini. Vi ste predložili dopunu dnevnog reda, nijedno slovo niste govorili o temi koja je u tački dnevnog reda, ali sam dopustio. Hvala. Ali shodno članu 92 trebali ste da to predložite 24 časa ranije. A to što vama treba za unutrašnju upotrebu, stranačku i bilo koju drugu, nije naš problem, ali evo, u ime neke tolerancije, a poslanici koji su bili u prošlom sazivu znaju da smo odvajali svoje političke nastupe od tema na sednicama odbora i često donosi gotovo uvek odluke jednoglasno, zato što se nismo baš bavili strančarima, ali neka bude. Ne znam šta je predlog da dopunu dnevnog reda, ne mogu da stavim jer nije u skladu sa poslovnikom. Ne možemo o tome da glasamo zato što bi to bio prekršaj procedure. Ok, gospodine Medičiću, onda ću ja podneti ovo pismeno. Pa vi to podnesete u pisanom obliku, ali po pitanju solarnih elektrana, to je više pitanje, ako je do jednog megavata, to je pitanje za Staru Pazovu, zato što to radi lokalna samouprava. Ne, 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 to radi ministarstvo, evo ga, ovde je ugovor. Ako je preko jednog megavata... Svi ste napisali peticiju protiv izgradnje, znači svaka kuća se ovu... Dobro, sad čekajte. A ja ću ovo predati iz pismeno... Donećete mi... Mislio sam da ćete imati više sluha, vi kao se predstavite kao poljoprivrednik, očigledno nemate, ali nema veze. Podneću ja ovo pismeno za sljedeće... Ajde, sad ja sa vama raspravljam. Prvo ćete nam doneti ovdje ugovore o zakupu tog pašnjaka, da imamo koji su poljoprivrednici taj pašnjak zakupili, odnosno da li se radi o građevinskom zemljištu, da li čisto poljoprivredno zemljište i tako dalje. Čisto da Green Solar iz Novog Beograda. Čisto da znamo ko su korisnici tog pašnjaka o kome ste govorili. Ja to ne mogu ovako daš. Dobro, ok, dobit ćete pismo. Napome da znam, mada znam gde su Krnjuševci i otprilike. Otprilike znam da je prethodna vlast veliku površinu tih pašnjaka pretvorila u industrijske zone, u neku drugu namenu, ali manje više to predložite tačku dnevnog reda, mi ćemo se o tome izjasniti. Ko se još javlja za reč, samo trenutak, Ilić je bio, Miletić Milija, a molim te Milija da se skoncentrišeš na javno slušanje. Nikezić Dušan, izvolite, posle vas. Zahvaljujem se predsedniče, poštovani kolege, poslanici. Evo ja bih kao pravi srpski domaćin iskoristio priliku da prvo u znaku naše vere, naše pravoslavne vere, svim našim vernicima čestitam Spasovdan. Danas je crveno slovo za nas koji se bavimo poljoprivredom. Danas slavi grad Beograd, danas slavi Banja Luka, danas slavi veliki broj lokalnih samouprava ovu slavu. Danas slavi jedno selo iz mog kraja, selo se zove Labukovo, ima tamo crkva Vaznesenje Gospodnje i veliki je broj naših sela, to je u tim selima litija, svima želim zdravlja, sreće, uspeh u radu i kako se kaže kod nas da ova godina bude rodna i blagorodna i da se spasimo od svih onih loših stvari koje se mogu desiti. Mi moramo poštati, što se kaže, Boga i veru, ali s druge strane
s druge strane moramo raditi i ići samo napred. Evo, što tiče javnog slušanja, ja ću normalno podržati predlog da to javno slušanje bude odrađeno, da u okviru toga mogu veliki broj naših poljoprivrednih proizvođača, ja ću staviti apostrof na ljude koji dolaze sa jugoistoka Srbije, sigurno ću pozvati neke svoje ljude koje imaju udruženja koje žive u Svrljigu, u okolnim mestima, Beloj Palanci, Knjaževcu, Sokobanji i Niše i okoline, zato što bi tu trebali da kažemo sve one naše probleme i u kom delu treba da stavimo raspodelu tih sredstava i na koji način da dođe svaki čovjek kojima je to potrebno, da od toga sutra može da pojača svoju poljoprivrednu proizvodnju, da spasi svoje gazdinstvo i normalno da od toga može bolje da živi. Jedna velika stvar jeste što ministar koji će biti verovatno na tom javnom slušanju, naš kolega, doskorašnji kolega Martinović, zajedno sa njim, zajedno mi iz odbora, zajedno sa našim poljoprivrednicima moramo podeliti sve one stvari koje su bitne u mom kraju, kad neko kaže mi smo pod nebe dato Bogom za stočarstvo, jeste. Veliki broj naših ljudi koji su ranije imali gazdinstva, sada nisu obnovili gazdinstva, to je da se ne vraća ono što smo mi tražili ranije da vezamo za e-agrar, ali puno stvari koje smo trebali da poboljšamo, nismo poboljšali i sada očekujem da ćemo zajedno sa našim ministrom, gospodinom Martinovićem, doktorom Martinović, imati mogućnost da te stvari popravimo, da svako ko želi i može da konkuriše, dobije ta sredstva, a mi ćemo tu rasporedu raditi na najbolji način, onako kako kaže priroda, kako nam kažu rezultati ispitivanja, što se kaže naučnog ispitivanja, i to sve mora da rezultira da manji broj ljudi sad ide iz naših opština prema velikim centrima da ostane na svojim ognjištima. Još jednom, poštovani predsjedniče, ja ću podržati ovu inicijativu za javno slušanje, mi da je to potrebno, da zajedno svi uz naše poljoprivredne proizvođače nađemo najbolje rešenje zajedno sa našim ministrom, našom vladom, da to bude rezultat svega toga, da bude da ljudi mogu lepše i bolje da žive u našim selima. Zahvaljujem. Gospodin Nikezić, izvolite. Slažem se da je ovo izuzetno važna tema i pozdravljam organizaciju javnog slušanja i mislim da je pored predstavnika Udruženja poljoprivrednika jako važno da se pozovu i predstavnici stručne javnosti, jer zaista nije sporno da je agrarni budžet veći nego što je bio ranije, ali istovremeno su rezultati preraspodele tog budžeta zaista katastrofalni i to takođe nije sporno. To vidimo i po pitanju proizvodnje, i po pitanju stočnog fonda, i po pitanju broja poljoprivrednih gazdinstava, i po pitanju broja zaposlenih u poljoprivredi. Nažalost, poljoprivreda i u ovoj godini nastavlja da tone. U prva četiri meseca ove godine imali smo izvoz poljoprivrednih proizvoda od 411 miliona evra, dok je uvoz bio 414 miliona evra. Pri tome, izvoz mlečnih proizvoda je bio 64 miliona evra, a uvoz 72 miliona evra. Dok je izvoz mesa bio samo 24 miliona evra, a uvoz mesa 94 miliona evra. Mislim da je jako važno da za početak našim poljoprivrednicima obezbedimo minimum ono što imaju zemlje u okruženju. Jer ne može srpski poljoprivrednik imati manje podsticaje od svoje kolege u Severnoj Makedoniji, u Albaniji ili u Crnoj Gori. Ne može minimalna subvencija po hektaru u Srbiji da bude 50 evra po hektaru, a u Crnoj Gori da bude 300 evra po hektaru. Ne može da u Severnoj Makedoniji subvencije za povrtarstvo budu 500 evra po hektaru, a u Srbiji višestruko manje. I dajte poljoprivrednim proizvođačima izvesnost. Ponovo kažem, znači ne može da se desi da u novembru prošle godine sa poljoprivrednicima obeća subvencija za sertifikovano seme od 17.000 dinara po hektaru, a da u junu čujemo da za te namene nisu obezbeđena sredstva u budžetu. Hvala. Ste završili, izvinjavam se.
Sledeći je Jovanović Dragan, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsjedniče. Poštovanje, drage koleginice i kolege. Naravno, apsolutno podržavam javno slušanje i bio sam i prethodnih godina kada smo to održavali ovde u maloj sali Skupštine Srbije, ali bi samo da iskoristimo priliku da kandidujem ideju da mi ovo javno slušanje slušamo negde u unutrašnjosti. Pošto smo imali već i ovih elementarnih nepogoda gomilu u prethodnim danima, bojim se da će ih biti još i ne bi bilo loše da budemo, ja neskromno uvek predlažem i svoje mesto odakle dolazim, to je Topola, možemo da pripremimo sve tehničke uslove i odgovarajuće sale i sve ostalo, a možemo i neki drugi, evo, zapadna Srbija gore, ljudi su imali stvarno ogromnih nepogoda u prethodnim danima, tako da mislim da ideja da to ove godine ne bude kod nas ovde u sali same Skupštine, već da se približimo malo im ljudima koji su stvarno ove godine postradali, ova godina je izuzetno teška. Malo pre moj prijatelj Milija pomenuo da je danas Spasovdan i ja svima čestitam koji slave, ali u suštini je verovatno ova najteža godina za seljaka srpskog u zadnjih 10 godina i zato bi bilo važno da mi pokažemo taj značaj i da im ukažemo pažnju time što ćemo ići ka njima, a ne oni da dolaze ka nama. Tako da mislim da bi to samo mogli da u dogovoru sa resornim ministarstvom i sa službama koje će organizovati ovo javno slušanje da se razmisli. Ako treba i pisano da pošaljemo iz lokalnih samouprava, nije nikakav problem, ja ću to prvi uraditi. I još jednom bih zamolio predsednika, pošto će imati ima i dnevne komunikacije sa ministrom, ako bi mogu u narednih 10 dana da se organizuje jedna sednica odbora gde ćemo razgovarati samo o štetama koje smo imali od mraza do ovih najnovijih elementarnih nepogoda i koji su putevi i načini da pokušamo ljudima konkretno da pomogu. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Danas je ministar primio malinare i intenzivno razgovara sa njima i mi smo imali ideju da stavimo i ona 2-3 kvartala koja nismo informacije, to su informacije, mi pravimo osnovne informacije, izveštaj Narodne skupštine o tim informacijama, ali ministarstvo se kompletira. Što se tiče datuma, ostavili smo okvirno kada to treba da se održi. Vi formalno predložite da to bude službi, Danki, predložite da to bude van sedišta, s tim što javno slušanje nije precizirano da li kao sednica odbora može da bude van sedišta, a mi ćemo razgovarati sa službama i sa svim onima koji treba da budu prisutni. Pa ćemo, ali svakako da ćemo gledati da neke sednice odbora održimo van sedišta. Bilo bi dobro, sa obzirom da se bilo elementarne nepogode, to bude posvećeno elementarnim nepogodama. Ali takođe treba razgovaramo sa sekretarom Narodne skupštine da li je moguće da poslanici, odnosno učesnici, dobiju one putne troškovi i tako dalje. Zato što UNDP više ne želi da finansira sednice van sedišta, tako da bi ostala solucija da to odradi Narodna skupština. Što se mene tiče, meni ti putni troškovi ne treba, ali nisam siguran da će drugi poslanici da se toga odreknu. Ali vi kandidujte tu ideju, pa ćemo razgovarati sa predstavnicima ministarstva, službama, ko sve tu treba da bude. Datum je okvirno, u tom datumu će biti. Svi koji se prijave, bit će pozvani kao što je to bilo i prethodni put. Ja moram priznati, bez obzira što je bilo tad na javnom slušanju raznih političkih opcija, odnosno udruženja koje su naklonjene ovim malima, da je to bilo jako civilizovano i da nije bilo nikakvog problema, što su ljudi različitih političkih i strukovnih pogleda bili na jednom mestu, čak su u jednom trenutku bili primer za narodne poslanike kako se odnosili prema Narodnoj skupštini, jedan prema drugom i tako dalje. Nadam se da će to i sada biti slučaj da će se razgovarati o agrarnom budžetu, jer tu postoji jedan problem. Dakle, mi smo usvojili budžet 25. 6. 10. preizbora. Dakle, sastav Narodne skupštine bio nešto drugačiji, dakle, taj budžet je bio usvojen, a da, recimo, nekih ljudi koji su sada, znači, taj neki izmena tog nekog budžeta sad pripada nekom sadašnjem sazivu i da
neki narodni poslanici, neke poslaničke grupe u tom trenutku nisu ni bile u prilici da predlože neke svoje ideje vezano za raspodelu budžeta. Ovo je prilika da vidimo da li će rebalansa biti, ako rebalansa bude, da vidimo kako ćemo to da prepakujemo, a da to ne bude da smo to uradili samo mi, nego da oni jednostavno na toj sednici kažu kako oni vide kao proizvođači, kako oni vide tu podelu. Da li to treba da ide prema biljnoj proizvodnji, da li to treba da ide više prema stočarstvu, voćarstvu, da li treba podržavati intenzivnije poljoprivredne proizvodnje. Uglavnom, to je prilika da čujemo njih. Ja bih voleo da se oni između sebe dogovore, da mi kažemo imate toliko novca, da se oni dogovore kako to, ali neću biti preveliki optimista, ali makar da daju neke smernice kako mi možemo da utvrdimo taj ne baš mali budžet, da pokušamo da uzmemo u obzir to što oni imaju da taj dan da kažu. Ministar i njegovo prisustvo će biti obavezno, ali ćemo gledati da ministarstvo bude kompletno, odnosno i da nešto što se ne tiče ministarstva poljoprivrede, recimo ministarstvo finansija, predstavnici koji se dodiruju sa nama ministarstva, da i oni budu prisutni na toj sednici. Imam još Bulatovića, izvolite, ali oko javnog slušanja, ako možda. Izvolite. Evo, ja sam uključio, ali verovatno taj bugarski model slabije radi. A probajte da, ako ne radi ta, probajte da premestite, ali ja sam dobio signal da se prijavio. Ma ne, nemoj, mora da bude snimljeno, ne pusti to, ajde probajte susednu jedinicu da osposobite. To se snima, to mora da bude zabeleženo, to je istorijski, sve. To se tamo negdje slaže, slušaj, imaš u arhivi Narodne skupštine i elektronski, kad uđeš u sajt Narodne skupštine, imaš sve sednice i glupo je da imamo sednicu bez toga. Jeste uspeli? Evo, sad ću ja evo da vidimo. Izvolite, Dejan Bulatović. Poštovane narodne poslanice, narodni poslanici, predsedavajući, želim samo da pozdravim zaista ovakvu vrstu predloga, ako hoćete, ili da kažem približanje poljoprivrednicima. Javno slušanje je jako značajne velike stvari. To je zaista za podržati, jer tad čujemo sve te poljoprivrednike, šta njima najteže pada u toj setvenoj godini. Kažem namerno setveno, najviše problema ima u setvi, ali poljoprivrednici su uočali sa svim tim stvarima, a da često to ne dođe do onih ljudi koji mogu da pomognu. Naravno, na prvom mestu mislim na predstavnika ministarstva poljoprivrede, naravno i svih onih drugih ministarstva koji su usko vezane za poljoprivredne agrare, i teško je danas poljoprivredniku kad ga neko ne razume. Hvala Bogu, mogu da kažem da budžet je svakako u tom delu mnogo bolje nego što je bio prethodnim godinama. Vidimo da će to biti još i bolje, i zato kažem javno saslušanje na tu temu će značiti i nama narodnim poslanicima, posebno koji su članovi odbora za poljoprivredu, da bismo i mi čuli iz tog prvog dela šta to ljudi na tom javnom slušanju mogu da vam kažu, čime se to suočavaju, šta je to problem, šta je problem. Šta je problem da čujemo i odgovor, i mi narodni poslanici od predstavnika ministarstva poljoprivrede, kako možemo da rešavamo te probleme, a problema ima. Voleo bih samo da čujem tog dana kada budemo imali to slušanje na tu temu, da nemamo politiku onih nekih usko stranačkih interesa. Evo da imamo svi tu politiku države, da jednostavno shvatimo da taj jedan poljoprivrednik, taj seljak, on jeste temelj ove zemlje, da sve počinje upravo od tog seljaka, sve počinje od tog žita, kukuruza, soje, suncokreta, šećerne repe, dakle sve potiče odatle. Jer neko to davno je rekao, i oni generali su rekli, ako nemamo šećer, ako nemamo brašno, ako nemamo to ulje, ako nemamo to čime se hrani narod, vojska, pa džabe nam onda sve. Dakle, ova javna slušanja su jako važna. Još nije mi teško ponoviti peti put, ako treba, da je to nešto što treba podržati,
i da je to nešto što treba čuti, to ono se čuo od naše prijatelje iz Topole, da bi bilo da ono se to čuje u raznim gradovima širom Srbije, da, to je to. To je nešto što je dobro, što dolazi kao inicijativa iz ovog odbora. Mislim da je ovaj odbor jedan od najvažnijih odbora u svakom slučaju i dobro je da se to organizuje, dobro da to imamo za narodni period. Ja verujem i neću nikada sumnjam u onaj deo narodnih poslanika kada je otadžbina u pitanju. Da svi želimo dobro ovoj zemlji, našom narodu. I zato ove inicijative, nadam se da će biti plodonosne, da će taj glas seljaka, poljoprivrednika, konačno dobro se čuti i od strane nas poslanika koji su i u odboru, ali i generalno mogu svi poslanici da budu prisutni i nama značajno šta će da ministarstvo učini za taj narodni period. Vrlo je značajno da tu budu predstavnici na tim slušanjima, samo vas molim predsjedniče to, da na ta slušanja budu pozvani i oni i ona sitnija, manja poljoprivredna gazdinstva. Treba nam i ti predstavnici. Jer oni kažu da imaju predloge, oni kažu da imaju probleme koje bi mi mogli da ih čujemo, pa možda da rešavamo to i da čujemo kako ministarstvo može što priđe tom problemu, a i mi da kao narodni poslanici pokušamo da to poguramo, da se oni čuju. Koliko sam razumeo, tu će biti pozvani razni predstavnici tih poljoprivrednih gazdinstva, ali molim vas, nemojte samo da zaboravite da pozovete na saslušanje i te mala poljoprivredna gazdinstva širom Srbije. Naravno da ima verovatno te neke, morate samo voditi računa o tim asocijacijama nekih poljoprivrednih udruženja, to samo molio bih vas da vodite računa o tome, jer ima mnogo više u tim udruženjima politike nego samog interesa za tog poljoprivrednika. Čuli smo ovih dana razna neka poljoprivredna udruženja koja čak osuđuju neka načine su govorili o tome da treba da bude javnih slušanja, oni to nešto osuđuju napred, kažu to ništa ne valja, to ništa nije dobro, samo da to unapred vodite računa o tome, da ne bude uzaludno. A jako je važna tema, jako je važna stvar. Hvala. Zahvaljujem se, lekcije neće biti kao ni prošle pušte nije bilo. Što se tiče predstavnika malih poljoprivrednih gazdinstava, koga god predložite, mi ćemo pozvati. Što se tiče drugih predloga, možete da predložite i koga sve treba pozvati van ministarstva poljoprivrede, dakle neko ko može da utiče na budžet. Dakle, neće biti nikakvih problema u vezi pozivanja. Odlično. O kojoj političkoj opciji pripada? To je manje bitno, zaista, da. Najmanje je bitno ukoliko se tu bude razgovaralo o budžetu. Imaju političke stranke koje su više naklonjene socijali, imaju političke stranke koje su više naklonjene kapitalu, imaju političke stranke koje su više naklonjene radu. Dakle, to će zavisiti od učesnika, razumeš u kom smeru će to ići, ali ne verujem da će biti nešto preterano politiziranje. Aj, Bože moj, to je dozvoljeno. Gospodine Iliću, drugi put odvojići, izvolite. Jeste se prijavili ili šta? Izvolite. Hvala, koliko imam vremena, samo recite mi. Bit ću kratak svakako. Što se tiče ove tačke dnevnog reda, javno slušanje načelno, nemam ništa protiv i treba razgovarati sa poljoprivrednicima, naročito ovaj odbor. Ako nećemo mi, ko će? Ministarstvo nemam nikakve vere ni rade, ali ajde da budemo, da se nadamo da će biti bar malo bolje od prošlog ministarstva, jer od prošlog ne može biti gore, teško je biti gore. Javno slušanje poljoprivrednika ste imali i u decembru, novembru, na ulicama je bilo hiljade i hiljade poljoprivrednika i ponovo se spremaju na ulice i mogli ste ih slušati kad god ste hteli i s njima razgovarati i da ih posjetite na tim protestima i da pitate šta im treba, koji su problemi, a to vrlo dobro znamo koji su problemi. I rekao je kolega, dakle, najmanje subvencije u Evropi, najskuplji dizel u Evropi i ono što ste im obećali tada, Ana Brnabić kada je bila premijer i ko je već sve obećavao, ništa od skoro toga nije ispunjeno dana današnjeg. Dakle, prošlo je 7 meseci i većina poljoprivrednika nije dobila ni one obećane subvencije, niti je rešen problem sa sipanjem dizela bez akciza, što je urgentna stvar. Evo, u Hrvatskoj poljoprivrednici plaćaju dizel 83 dinara, a u Srbiji 180 i nešto. Prilike razlika je više nego duplo, prosto neverovatno. To je jedno poređenje sa nekom državom koja je približnog standarda kao Srbije.
Ono, kad kažete ovde pravedna raspodela sredstava, to stvarno zvuči onako ironično, jel što je u Srbiji pravedno i kakva raspodela sredstava je pravedna. Svi vrlo dobro znamo da poljoprivredni tajkuni uzimaju najbolju zemlju po Vojvodini i po Srbiji, da rade na hiljade hektara i da dobijaju najveće subvencije i da se njima sve omogućava, a da mali i srednji poljoprivrednici jedva preživljavaju i sastavljaju kraj sa krajem. Gomila poljoprivrednika uzima kredite, uzela je kredite već proletos da bi zasadila opšte useve ove godine, jer je prošla godina bila katastrofalna. I ništa po tom pitanju nije urađeno, ljudi su bačeni u dužničko ropstvo, država o njima ne brine. Eto, čućemo na tom javnom slušanju, doći ću ja naravno, doći će mnogi poljoprivrednici, pa ćemo čuti da li će se nešto sada obećati, ali lako je obećati, treba ispuniti ono što se obeća. I mnogo su poljoprivrednici dobili lažnih obećanja ovih 12 godina i bojim se da će ovo biti samo jedna predstava za narod, jedan cirkus kao što je sve, a do toga neće biti ništa. Evo, imate ovde grupu na Facebooku, to je Nova dobra zemlja grupa, da ima na desetine hiljada poljoprivrednika i svaki dan se pojavi neki ovakav oglas. Čovjek prodaje dva kombajna, četiri traktora, kompletnu poljoprivrednu mehanizaciju i seli se u inostranstvo da radi za platu. Čovjek koji veliku mehanizaciju ima, se seli da radi za platu od 1.500 evra ili koliko može dobiti 2.000 evra u inostranstvu. Da li ste vi svjesni gde ste vi doveli srpsku poljoprivredu? Na kakve grane? Ovaki oglasi svaki dan izlaze. Ja znam desetine i stotine poljoprivrednika koji su ugasili poljoprivredna gazdinstva i otišli da rade u fabrike širom Srema, Vojvodine, Srbije. Tako da podržavam načelno ovu tačku i rado ću doći na to javno slušanje, ali bojim se da i od toga neće biti ništa i da će poljoprivrednici opet biti prevareni i da će samo slušati neke lažne obećanje i bajke kao ostalo što sve radite u ovoj državi, u ovoj vlasti. Hvala toliko za danas. Zahvaljujem. E sad ovako. Vi ste pesimista. Mi nećemo, to će zavisiti od učesnika kakva vrsta zaključaka će biti. Vi imate pravo da dostavite sve predloge, odnosno ljude koje treba pozvati službi koja to vodi. Ja vam garantujem da će ti ljudi, predstavnici tih udruženja, zadruga i tako dalje, a po jedan se predlaže iz svake organizacije, biti pozvani. Ostalo nije na meni, nego ste vi malo ovde kontradiktorni. Morate malo, kad hoćete već tako da pratite, morate da znate da ti protesti nisu bili u decembru, nego u novembru. Da su rezultirali nekim dogovorom iz Kisača. Da je Narodna skupština bila raspuštena, da je budžet usvojen godinu dana ranije. Ovo je mesec dana ranije, za narednu godinu, odnosno za ovu 2024. kalendarsku. Dakle, to nije u Kisaču, nije bilo svrstano u, nije moglo retroaktivno da ga ubacimo u budžet, zato što smo budžet već bili usvojili. Drugo, rekao sam i da, a i vi sami pripadite poslaničkoj grupi koja tada nije bila prisutna u Narodnoj skupštini, a sada jeste. I ukoliko dođe do rebalansa budžeta, onda i vi treba u tome da učestvujete, odnosno da korigujete ono što mislite da nije bilo dobro iz tog dogovora koji je postignut 26.11. u Kisaču. Još nešto da vam kažem. Po pitanju Narodne skupštine, ja sam nisam znao da li ću biti izabran, bio sam kandidovan. Ali i pre nego što je raspuštena Narodna skupština, moram priznati da su oni eliminisali predstavnike Narodne skupštine iz razgovora između poljoprivrednika, predstavnika vlade i tako dalje. Na početku sam učestvovao u tim razgovorima i pregovorima, onda je njima palo na pamet da ja u tome ne učestvujem. Razlog je bio sledeće vrste, zato što je jedno od tih udruženja tražilo da bude ekskluzivni prodavac pšenice za Direkciju za robne rezerve, a ja sam zapretio bio svima krivičnom prijavom zbog rušenja ustavne jednakosti svih privrednih subjekata i tako dalje. I predstavnik, da ne govorim ko je, tog udruženja je po svaku cenu nije želeo da nastavi razgovore ukoliko u tome učestvuje predstavnik Narodne skupštine. Sad Narodna skupština treba te dogovore koji su postignuti između onih kojima je takođe mandat bio istekao i njih, Narodna skupština sad treba na određen način rebalansom budžeta ili novim budžetom da to ispravi. Sami poljoprivrednici su oni pogrešili. Oni su slavodobitno objavili 17.000, tih 17.000 nije predviđeno budžetom koji je već bio usvojen.
Dakle, automatski je došlo do toga da su proizvođači semena digli cenu, a oni bez rebalansa budžeta ne mogu dobiti taj novac. Još nešto. Rekli ste da 1000 hektara, da ljudi 1000 hektara vuku ogromne subvencije. Ja moram da vas obavestim, s obzirom da vi dobro poznajete poljoprivredu, da mi subvencije, a ima ovde članova odbora, do 1.1. ove godine smo isplaćivali u iznosima do 20 hektara, do 20 hektara, a od 1.1. je moguće da se to učini do 100 hektara, protiv čega sam ja na određen način bio na one delove koji se zakupljuju od države, iz razloga što se tako eliminiše, vi ste se zalagali za stočarstvo. Onog trenutka kada je ta suma došla sa obećanjem do 40.000 dinara, poskupila je cena zakupa državnog i ono pravo prečeg zakupa koje su imali stočari po jeftinijoj ceni se izgubilo, zato što iz dva razloga. Zato što pravo prečeg zakupa ne podrazumeva pravo na podsticaj od 40.000 dinara, zato imaju onu srednju republičku cenu i tu vrstu privilegije, ali ta privilegija se izgubila zato što ovi koji sad dobijaju tih prednost tih 40.000 koji treba da dobiju, su u principu ta povoljnost kod stočara se izgubila, tih 40.000 koji ne dobijaju, to je ta razlika koja je stočarima davala neku prednost. I druga stvar, stočari su ugroženi zato što je cena zakupa otišla u Vojvodini i do 800 evra po hektaru, to poslanici neki znaju, što srednju republičku cenu koju baštine stočari takođe čine daleko većim, i to je bio problem zbog čega sam ja stavljao na tim sednicama te primere. Znači, do 1.1. nije bilo 1000 hektara, nego se isplaćivala do 20. Još nešto, vi ste na takav način ste želi da pokažete da ti sa 1000 hektara dobije sve. Ovde ste rekli da čovjek prodaje dva kombajna i 4 traktora. To znači da taj ima tih 1000 hektara otprilike i da na određen način ipak mi nismo bili na njegovoj strani ako on zbog toga prodaje mehanizaciju. I gospodine Nikeziću, drugi put, izvolite. Ako mogu da ispravim ili dopunim. Znači, ako može malo, daj mikrofon malo glasnije. Ja sam svoja bosu. Kao što smo pričali i prošli put, nije neophodno da se usvoji rebalans budžeta da bi se ova subvencija distribuirala proizvođačima. Znači, kao što je pre dva dana za Kancelariju za javnu i kulturnu diplomatiju koju vodi Arno Gujon iz tekuće budžetske rezerve isplaćeno 367 miliona dinara, na isti način može da se isplati i poljoprivrednim proizvođačima subvencije za sertifikovano seme. Iskreno verujem da su nam ti poljoprivredni proizvođači mnogo važniji od ove kancelarije i da se iskoristi ta mogućnost tehnička i da se tim ljudima obezbedi, ako im je već u novembru mesecu obećano i ako su već, ono što vi kažete, prodavci semena povećali cenu sertifikovanog semena koji su ti poljoprivredni proizvođači morali da kupe. A to je, ako je to tačno, takođe nešto što bi tržišne inspekcije morale da provere, ko su zaista prodavci semena ukalkulisali subvenciju u cenu sertifikovanog semena. Mislim da je to upravo suprotno tim nekim tržišnim principima za koje se, kao što ste i sami rekli, i vi zalažete. Zahvaljujem. Što se tiče prodavaca semena, naravno da su oni na dobru vest da će sertifikovano seme, a svako seme je u Srbiji gotovo sertifikovano. Znači, vi ne možete da posijete kukuruz, ne znam, sa tavana, to više niko ne radi. Nešto postoji kao pšenice. Naravno da su očekujući podsticaje veće za sertifikovano seme, da su oni podigli cenu i to se vidi. Samo da spodsjetim da to baš i nije onako tržišno bilo, s obzirom od prošle godine žitarica je pojeftinio, seme je takođe žitarica. Znači, otprilike taj neki odnos, paritet između semena i žitarice treba biti povoljniji nego za prethodnu ratarsku godinu, međutim, desilo se obrnuto i ja moj stav je da mislim da su proizvođači semena uticali na neke od ovih predstavnika raznih udruženja
koji su blokirali puteve, da su na određen način mogli da utiču, razumeš, da se ta povlastica uvede i da su iskoristili gužvu i podigli cenu semena. Ja mogu da pretpostavim da je bilo i tako. Ali vi svakako znate, bavili se finansijama. Dobro smo mi prošli. Evo, ja tvrdim da smo dobro prošli. Ljudi, svaka isplata koja nije pokrivena zakonom o budžetu i krivično delo, možda nekad nije bilo, sad je krivično delo. Dakle, ona ne može tako lako da se desi ni iz budžetske rezerve. Može nešto da se isplati. A samo da vas podsjetim da budžetska rezerva sigurno nije 40 milijardi. Od 40 do 50 milijardi se radi se razlika između onoga što je predviđeno originalnim budžetom koji je usvojen mjesec dana pre tih dogovora i onoga što bi trebalo da bude u budžetu posle tih dogovora. Znači, razlika je velika. Recimo, na 2 miliona hektara, samo po onih 17.000 dinara, to je 34 milijarde. Takva budžetska rezerva ne postoji i zato ja apelujem da svako od vas predloži neke učesnike u tome da pokušamo to da raspodelimo. Ali vi se žalite na stočarstvo. Ja se slažem apsolutno sa opozicijom. Evo. Apsolutno se slažem da treba pomeriti težište podsticaja, podsticaja na veću proizvodnju, na stočarstvo koje koristi naše žitarice i apsolutno s tim slažem. Ja ću navesti primjer. Danas, dok mi zasedamo, odnosno cijeloga dana, danas smo izgubili 6 miliona evra zbog toga što ne radimo ono što oni predlažu. Evo ovako, mi imamo 1,5 miliona svinja manje nego što smo imali pre 15 godina. 1,5 miliona svinja je dnevni prirast 1,5 miliona kilograma. Znači, prirast svinja je nešto malo iznad 1 kilograma po grlu, na 1,5 miliona svinja to je 1,5 miliona grla. 1,5 miliona kilograma na 1,5 miliona grla. To je žive vage 3 miliona evra. Žive vage. Prerađeno to je 6 miliona evra. Danas ćemo izgubiti 6 miliona evra zato što imamo puno žitarica. Imamo žitarica za izvoz recimo i do 4 miliona tona, do 4 miliona tona, imamo puno žitarica, imamo malo stoke i to ne koristi našu prerađivačku industriju i zato gubimo novac. 6 miliona puta 365 dana, znači mi gubimo 2 milijarde i apsolutno podržavam vaše razloge i vaše zahteve da se podsticajima malo više usmeri sa biljne proizvodnje prema stočarstvu, voćarstvu i povrtarstvu. Voćarstvo na 200.000 hektara, to gospodin iz Topole zna, izvoz je 851 milion evra na 200.000 hektara, računajte, to je 4,25 po hektaru, dakle, to je, izvoz je veći 2 i nešto puta nego što je apsolutni ukupan rod po hektaru, ako je pšenica u pitanju. Još nešto, alkoholi koji idu iz tih zasada, gotovo izvoz alkohola većinom je potiče od voća, je negde 460 miliona. Znači imamo 1,300 milijardi sa 200.000 hektara. Da vas podsjetim, da smo na 400.000 izvezenih tona žitarica dobili svega 700 miliona. Na svaki kilogram žitarica koji ne prođe kroz naše stočarstvo i prerađivačku industriju, mi izgubimo 1 euro. Evo, navešću vam primjer. Onih 1,5 miliona kilograma na 1,5 miliona svinja, znači, one bi pojele dnevno 4500 tona žitarica i to po proračunu od 3 kilograma, mada je to sad 2,7, po 3 kilograma žitarica za 1 kilogram prirasta, znači, imali bi unutrašnju tražnju za žitaricama, ne bi nam pala cena. Na 4,5 hiljada tona to je vrednost maksimalno 900 hiljada evra, gubimo 6 miliona. 1:6 je. Znači, ako izvezemo za 20 centi 1 kilogram žitarica, zato što nije prošlo kroz stočarstvo, izgubimo 1,2 - 0,2, izgubimo 1 evro. I apsolutno se slažem sa tim i svako ko bude želeo o tome da razgovara na tom javnom slušanju, ja sam za. Dakle, ja ću da podržim, bez obzira šta misli vladajuća većina, ministar poljoprivrede ili bilo ko. To sam dokazao u prošlom sazivu. Ja se zalagao za stočarstvo i to je bio osnovni problem
to ovi članovi koji su bili ranije, to je bio neka vrsta konflikta, tako nazovem, između nas i predstavnike ministarstva, zašto su mi složno tražili da naša poljoprivredna proizvodnja bude posvećena, biljna proizvodnja, naše stočarstvo i prerađivačka industrija. To su bili više puta naši zaključci, s toga je bio taj konflikt i mi smo bili na strani, na ovoj strani, bez obzira što su predstavnici ministarstva mislili nešto drugačije. Evo, samo trenutak, gospodine Nikeziću, vi ste uključeni. Pa zato sam ako mogu. Potpuno se slažem sa ovim što ste poslednje rekli i kao potvrda toga imamo prva četiri meseca je izvoz žitarica bio 342 miliona evra, a uvoz 109 miliona evra. Znači mi jedino u žitaricama imamo veći izvoz od uvoza, što je potpuno pogrešno. Znači žitarice su berzanski proizvod. Nije jedino u žitaricu. Pa, ali tu smo... Na voću imamo apsolutno. Pa, tu jedva. Znači, malo više smo izvezli voća nego što smo, voće i povrće nego što smo uvezli i to nije dobar pokazatelj. Trebalo bi da bude obrnuto, trebalo bi više da izvozimo mlečne proizvode i prerađevine od mesa, a manje da izvozimo žitarice. A ono što želim da vas ispravim, zaista postoji prostor u tekućoj budžetskoj rezervi. Prostor u tekućoj budžetskoj rezervi iza tih 35 milijardi. Znači, pretprošle godine, poslednji završni račun koji je usvojen budžeta, je iz tekuće budžetske rezerve prebačeno 122 milijarde dinara. Tako da ima više nego što je potrebno prostora za to, a složit ćete se da je ovo jedan od najvažnijih problema s kojim se poljoprivrednici i građani Srbije susreću, jer kao posledica nedovoljnog ulaganja u agrar imamo činjenicu da imamo nedovoljno poljoprivrednih proizvoda i da su nam cene značajno veće nego u zemljama okruženju i čak i u razvijenim evropskim zemljama. I zato mislim, ponovo potenciram ovaj problem, ako ste već obećali, ispunite ljudima obećanje, jer oni su to ukalkulisali u svoju proizvodnju i kao što ste i vi sad rekli, ja to prvi put danas čujem, su čak i neki prodavci ukalkulisali u svoju cenu sertifikovanog semena. Evo vidite, vi bi meni dali u vaše vreme tri puta reč uzastopno, znate kad. Meni je drago što ste vi tako vrsni poznavaoci poljoprivrede, znam i zašto. Azot mnogo utiče na prinose, nego da nastavimo. Gospodin Jonić je prvo, gospodine Bulatović, zašto se on prvi put javi? Samo trenutak, što je ovo? Izvolite. Hvala. Izvinjam se. Hvala za reč, gospodine predsedavajući. Što se tiče javnog slušanja, inicijativa je svakako dobrodošla i korisna. Međutim, da vidimo kakvi će dometi tog javnog slušanja da budu, jer na svim javnim slušanjima na kojima sam do sada učestvovao, dometi su bili, blago rečeno, skoro nikakvi. Dakle, mi treba da dovedemo ljude koji u to vreme koje ste naveli kao mogući termin za održavanje javnog slušanja napuštaju svoje stada, svoje njive da bi prisustvovali nečemu što oni smatruju da je važno i što jeste zaista, zaista važno pre svega za ovu zemlju. Ali imamo jedan veliki problem sa komunikacijom između odbora i vlade i po vašim rečima ta komunikacija nije bila dobra ni u prošlom sazivu, a s obzirom na zainteresovanost tekućeg ministra za pitanja poljoprivrede, jako sam pesimista i s obzirom na to koliko on u stvari zna šta je bitno u poljoprivredi, ponašaju se kao da rep komanduje glavom. U stvari Skupština je ta koja treba da komanduje vladom, jer smo mi zakonodavci, a oni su izvršni organ. Postoji taj jedan veliki problem da odluke sa odbora kao da se šalju golubovima pismonošama dole do Nemanjine, i kao da neka mačka pojede golubi, da poruka od odbora uopšte ne stigne. Ili ako stigne, niko ne reaguje. Dakle, svakako, ali dajte da vidimo koji su konstruktivni načini da to što se na javnom slušanju zaključi i što ljudi odvoje svoje vreme, sprovedemo u delo i da u tom ministarstvu imamo makar sagovornika koji će nešto učiniti po tom pitanju. Hvala vam. Hvala. Demokratija je čudna stvar, ja bih voleo da možemo da im naredimo, ali mi se striktno držimo naših ovlašćenja i dajemo preporuke. A što se tiče javnog slušanja, one će apsolutno, će ljudi imati pravo da iznesu oni što oni misle. Predstavnici ministarstva će biti tu,
Da li će biti neki dogovor, zaključci će sigurno biti u skladu sa onom što većina toga dana bude mislila. Ja bih voleo da možemo da mi naredimo i da sprečimo mačku da pojede goluba, ali demokratija ima svoje mane, ali ima svoje vrline. Ali to je najefikasniji, ko je to rekao, najefikasniji i najbolji način upravljanja demokratijom, većinom, mada se to nekada lako prihvati kad ste većina, ali kad ste u manjini, onda vam baš to demokratsko pravilo vladavine većine ponekad nam i ne odgovara. Ja znam po sebi, nije to po vama. Gospodine Bulatoviću, ajde, veoma kratko, da, samo za trenutak, što se tiče dana, da li dana, mi smo planirali zato Vidovdan ili eventualno Petrovdan ili tako, da nađemo neki datum kada najviše odgovara poljoprivrednim proizvođačima, ali ako ne bude bilo moguće zbog drugih učesnika, ajem se ori. Opet na ovaj drugi. Izvolite, Bulatoviću. Dobro, ja neću drugo, pošto smo rekli da ćemo biti kratki, ali moram prosto da odgovorim nešto. Mi iz poslaničke grupe Aleksandar Vučić i Srbija ne smije da stave prosto nemožno prećutimo na neke stvari koje su izrečene, a izrečene su notorne laži. Dakle, ovaj ekspert iz stranke Slobode i Pravde, to je jedna stranka koju su meni oteli i ništa nisu naučili, jer jedini sam ja bio poljoprivrednik tamo u toj stranci, bio potpredsednik stranke, predsednik odbora za poljoprivredu i ovde iznosi neke notorne laži kao informacije. To što su oni naučili da je budžet Alaj Begova slama, pa ajde da to tako razdelimo, uništimo, to smo videli u vreme Dušana Petrovića kako se to radi. Pa sad bi malo da vratite to, aj nije bitno, ne mora rebalans budžeta, može to bez rebalansa, dajte pare ovako. Ej ljudi, ovo je bre ozbiljna država, ozbiljne stvari se ovde, ozbiljni zakoni se donose, ovde se radi drugačije. Dakle, mora rebalans budžeta, mora razgovor sa poljoprivrednicama, mora razgovor sa seljacima, pa kad se napravi ta cela priča oko svega toga, onda ćemo da nađemo način, da li kroz rebalans budžeta ili dalje, pa ćemo nešto uradimo. A vi kao eksperti iz ekonomije, pa malo ste ekonomisti, pa malo ste poljoprivrednici, pa malo ste privatnici, pa malo ste direktor u nekom preduzeću koji je Đilas, tamo vlasnik, pa onda malo koke nosilje, pa malo jabuke, hajde malo to, kada već govorite tako javno, budite malo konkretni. Nemojte da iznosite priče koje ne stoje. Nema veze to sa poljoprivredom što vi pričate. Hvala. Zahvaljujem. Ako može bez tih laži i tako dalje, morate da koristite prikladne termine. Ali evo ovako, da vidimo šta kaže prihodi budžeta, da vidimo kolike su te budžetske rezerve bile namenjene, rashodi, tekući, ukupni, plate i tako dalje, ja pokušavam to da pronađem, subvencije iz oblasti poljoprivrede i tako dalje, su 86 milijardi plus ono gorivo koje prebacuje i tako dalje, namenske dotacije. Za zdravstvo bilo bi dobro da mi neko pomogne, ali šta da radim? Kaže, ostale za budžet, za rashod, izdaci. Pa dobro, ja i dalje tvrdim da su to značajna sredstva da bi se raspodelila. Vi imate tu, slušajte, imate ceo set koji morate zameniti, ali ja moram, s obzirom da ste političari, da ste u značajnom političkoj stranci, ja to priznajem, čak priznajem da ste napravili bolji rezultat nego što sam ja očekivao na izborima, tad, 17. decembra. Pa to su ukrali. Ne, ja, Bulatović, ja čak poštujem, razumem snagu vaše političke stranke, pa ću morati da vam kažem. Kada su u pitanju podsticaji, oni se samo ne određuju zakonom o budžetu, a da je i to tačno, razumete. Sve da imate sredstva u budžetu, morali bi da menjate i zakon o podsticajima, što tada nije bilo moguće, skupština bila raspuštena upravo zbog toga da bi se održali izbori koje je tražila opozicija i izbori su održani u decembru mesecu.
dakle 26.11. u sred izborne kampanje je napravljen taj dogovor, ali nije bio pokriven budžetom, niti je bio pokriven zakonom, recimo u zakonu piše koliko je po grlu, koliko je po hektaru i tako dalje. Čak i taj zakon je trebao biti usvojen ukoliko mislite da raspodelite podsticaje. To se jednostavno nije desilo. Ja nisam bio uključen u to, već sam rekao da su oni tražili da to ne bude i videli smo ovde, ja imam i razlog zašto se to desilo. Ali, Bože moj, ukoliko vi ne želite javno slušanje, vi se o tome izjasnite. Ja ne znam kakav će biti ishod javnog slušanja, znam samo da svako koga predložite, znači, ali po jednog iz organizacije, udruženja, instituta i tako dalje, će biti pozvan, to mogu da garantujem, i sve podatke koje budete želeli dostavite Danki i to će se desiti. Kakav će ishod biti javnog slušanja zavisi od učesnika, ne zavisi od onoga ko je predsedavao. S tim u vezi da vam kažem, da bi prisustvo članova odbora bilo neophodno i na prošlem javnom slušanju su gotovo svi članovi odbora bili prisutni na tom javnom slušanju i strpljivo slušali. To je bitno pomalo i za, ja sam tu nešto naučio od nekih ljudi kad su to govorili, zapisao sebi, zato što više glava ipak malo više zna nego što mi znamo sami. Dakle, ta inkluzija, to uključivanje šire javnosti je za mene značajno. Ishod, ne mogu da garantujem, on će zavisiti od toga da, Bože moj, mi ćemo dati neku vrstu preporuka ministarstvu kao što smo dali ranije, da li će to ministarstvo poštovati ili ne, ja ni to ne mogu da garantujem. Ali ćemo se truditi da nametnemo neke svoje stavove. E sada, pošto niko nije, stavljam na glasanje predlog odluke o javnom slušanju. Izvolite, izjasnite se. Ja imam mali nalaz. Za 13, uzdržan 1, od 14 narodnih poslanika saopštavam da smo doneli odluku o organizovanju javnog slušanja na temu poljoprivredna politika, povlaka, pravedna raspodela sredstava, podsticaja u planiranju narednog agrarnog budžeta. Zahvaljujem, zaključujem treću sednicu po meni najvažnijeg odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Hvala svima. Ja ću da trčim.